Konačno, evo, dobroveče, izvinite zbog manje kašljenja, testiramo našu novu platformu CZKD Now. Hvala našoj tehničkoj realizaciji, verujem da je i ovaj pokušaj pionirski da uspostavimo jednu novu infrastrukturu za vremena u kojima smo i koja verovatno još i se nastavljaju, dolaze, odlaze i tako dalje, u centru puno znači. Sa nama je u centru, fizički i analogno, Marko Milićević, osnivač i urednik festivala analognog filma Kinoskop i ciklusa Live Soundtrack koji je pre dva dana ovde proslavio svoje 60. izdanje u centru. Hvala. I sa nama je Dragan Dimčić, naš dragi kolega i on i sa svoje pozicije na Fakultetu dramskih umetnosti, a i sa svojim ogromnim iskustvom u filmu, danas može da nam pomogne da posmatramo ovaj festival kao primer nečega iz filmske infrastrukture, ali i produkcije i mišljenja filma. Kinoskop koji je uspeo da eto, proteklu pandemijsku, pa i ovu pandemijsku godinu na jedan vrlo uporan, inovativan i čućemo još na sve kakav način savlada i uspe da nastavi svoju aktivnost. A da bismo razumeli šta je to uspeh i koliki je to uspeh, evo pozivam Dragana da eto, iz svog iskustva i na fakultetu i na filmskoj praksi, produkciji, festivalskim dešavanjima. Po tom iskustvu proceniš na koji način je pandemijsko prelaženje na digitalne formate i gašenje zapravo nekadašnjeg bioskopskog uslova filma, tog imperativa za bioskopskom iskustvom, doživljajem i okupljanjem oko filma, na koji način se to odrazilo po tebi i ove dve godine i eventualno u budućnosti na film? Najšire moguće pitanje, ali sigurno sam da ćeš moći nekako da se snađeš. Dobro večer svima. Pa da, kad pogledamo, evo skoro, kao što si rekla, dve godine je prošlo od našeg ulaska u nešto što je pandemijsko okruženje. I ono što je prvo bilo primetno, naravno to je bilo određeno iznenađenje, odnosno nesnalaženje u situaciji šta raditi, jer niko ne razmišlja o tome da će možda doći trenutak kada će se zatvoriti bioskopi i kad neće moći da rade na način na koji smo mi navikli da bioskopi funkcionišu. I onda ono što sam ja primetio, moram priznati, najviše sam primetio iz čitanja toga šta se dešava po svetu. Recimo, ono što je mene frapiralo, to je koliko brzo je, recimo, Film Comment, jedan od najčuvenijih, znači, svetskih časopisa filmskih, već za dva meseca prestao da izlazi, što je prosto neverovatno. On izlazi dvomesečno inače i nije bilo potrebno mnogo da oni odluče da u stvari Film Comment više neće postojati u štampanom obliku, što je za mene ipak bilo veliko ono iznenađenje. Dok je, recimo, Sight and Sound uspeo da ispliva na jedan vrlo dobar način da iskoristi situaciju, da malo smanji brojeve, recimo, imao recimo letnje izdanje i zimsko izdanje, a ne ono svaki mesec, recimo, nego po dva meseca malo fulaju, ali su uspeli da izguraju, ali to je bio neki znak da očigledno je došlo vreme kada će doći na ispit sve ono što smo mi navikli, kako nešto funkcioniše. I ono što je u stvari prvo bila uzbuna, mogu da pričam više, kod nas je specifična situacija, mi stvarno nemamo tako razrađen sistem, pa da on dođe odmah toliko u opasnost s jedne strane kao što je ovo na zapadu, jer je tamo sve razrađeno potpuno. I onda ono što se prvo, što je postao problem veliki njima, to je bio takozvani theatrical window, odnosno bioskopski prozor u kome oni prikazuju filmove, a to je obično ili 4 meseca ili 3 meseca. I tek onda mogu filmovi na video on demand ili na, znači, neke platforme da idu. Međutim, naravno, kada se sve zatvorilo, odjednom počelo se postavlja pitanje šta ćemo da radimo, kako ćemo odmah da puštamo filmove. Pa ne, ajde kao da ih ne puštamo uopšte, ko što se desilo, znate, sa Dinom, Bondom i nekim stvarima, ajmo da sačekamo da se otvore bioskopi, ali niko u stvari ne zna kada će se bioskopi otvoriti. Tako da je to bilo jedno opšte zbunjivanje i ono što je u stvari veliki
problem bio u tom trenutku kako da opstanu bioskopi, a to je opet različito pitanje za ove cineplexe i ove filmove, ove koji prikazuju hollywoodsku produkciju i blockbustere, a druga je priča za ove male bioskope koji prikazuju neki art house filmove, festivale, filmove s festivala i ostalo. I ispostavilo se da u stvari je najveći problem za one koji zavise od tog inkoma, koji je stabilan. Naravno, kad je u pitanju veliki novac, svi ovi veliki studiji odmah počinju da računaju koliko su njihovi gubici, a zaboravljaju na to koliko para su već zgrnuli i koliko para imaju. Tako da su oni mogu da izdrže, u stvari ne mogu da izdrže, zato što im ne donosi to tolike prihode. To je ono što je najgroznije u celoj toj priči, jer svi oni očekuju da i dalje imaju prihode ko što su imali, što je nemoguće. Ali naravno su mnogo veće opasnosti ovi ljudi na terenu, što bi se reklo, koji stvarno mogu da izgube posao. I tako je isto bilo i u produkciji, znači i u snimanju, i u ovoj mreži distributorskoj, znači prikazivanja festivala i svega ostalo. E sad, ono što je meni tu, ovo što si rekla, šta je tu ubrzalo? Ono što se dešavalo, ali ovo je samo ubrzalo, ali to ne vidimo samo u filmu, nego vidimo i u društvu. Mislim, ovo doba je donelo jedno strašno ubrzavanje, izlaženje na površinu i problema, ali i nekih drugih stvari. Tako da, bila je jedna sjajna, pre nekoliko meseci, anketa u Sight and Soundu kako vide budućnost filma razni autori, reditelji i u filmu. I onda bilo je, recimo, meni zanimljivo i jako dobro, jer je bilo mnogo više optimističnijih misli i ideja nego ovih drugih. A stvarno su onako bili ljudi, ne znam, bio je Steve McQueen, Sofia Coppola, Luca Guadagnino, Guillermo del Toro, znači razni ljudi, stvarno sa Ali Schrorvacher, Jonathan Glazer, mislim, onako. I ono što je u stvari bilo zanimljivo, da se vratim sad malo flashback na ovo što si rekla, ubrzalo se i to što sada primećujemo više te digitalne platforme. Oni su porasli strašno u ovom dobu. Znači sve, mnogi ljudi koji su morali da ostane u kući su se preplaćivali na streaming servise. I njima je porasao profit neverovatno. Tako da je neko ovde zaradio, a neko naravno gubio novac. E sad, tamo gde je to sređenije, recimo, postoje neki fond, ima u Engleskoj, recimo, koji pomaže ovim manjim bioskopima i ostalim, pa su oni i dobili neki novac. I ono što je zanimljivo, recimo, počeli su i streaming platforme da daju neki novac, recimo Netflix i ostali da daju u taj fond novac, što je sasvim u redu i oni sad zarađuju mnogo bolje. E sad, koliko će to, ta neka kao solidarnost koja je postojala na početku, da će to, naravno da je to odmah i kompeticija jedna velika u pitanju, i kako će se to u stvari, mislim da nas više zanima, odraziti estetski na ovo šta se u stvari dešava i na dolazak publike u bioskope, to je veliko pitanje na koje u stvari nema se trenutno odgovora. Evo, kad se ovo završi, neki smatraju da će se ljudi u buljucima vratiti u bioskope, čak i više nego što je verovatno tako zaželjeli su se, je li tako? Ali pitanje je, neki možda i neće. Neki su se sad navikli možda više na to da sede kući, da im je sve onako otvoreno, da mogu da pogledaju u bilo kom trenutku neki film. Tako da vidit ćemo šta će biti, ali ne, apsolutno nema mislim da su pravo ovi koji nisu uopšte zabrinuti, jer su krize potrebne. Kriza dođe, u nekom trenutku ispolji neke stvari, pročiste se neke stvari i onda će film ići opet nekim putevima. Mislim, možda u nekom trenutku će neki bioskopi propasti, ali će se onda neki posle drugi možda buknuti. Znate, mislim, mi to ne možemo da znamo tada ako pričamo o bioskopima. A što se tiče ovih streaming platformi, ja moram priznati da je meni to sasvim, sasvim dobro. Ja sad mogu da gledam mnogo stvari koje ranije nisam. Ja sam odrastao u nekom vremenu, prvo nije bilo ni VHS-ova, tako, pa smo morali sve da gledamo u bioskopu, pa su došli VHS-ovi, pa je došao DVD. Ovo je sad stvarno jedno more svega što mladi ljudi, recimo, mogu da pogledaju, što mi nikad nismo mogli. Znate. E, tu sad pojavljaju drugi problem, kako se snaći u moru toga. Šta oni da pogledaju ako nisu sigurni? E, tu dolaze onda ljudi koji bi trebali da pomognu. Znači, ne algoritmi ovi ko
što ti ko na Netflixu, što ti nude ono što si gledao, pa evo, ako ste gledali ovo, ovo vam je dobro da možda nastavite. Nego baš nekakvi kustosi i nekakvi programeri koji će napraviti dobre, ovaj, kako se to kaže, ponuditi programe u stvari ljudima. I recimo, ja sam pretplaćen i na Mubi, imam i Netflix, imam i HBO Go. Mislim, jednostavno, mora da se surfuje iz jedne u drugu platformu da bi se našlo ono što, sve ono što čoveka zanima. Tako da je to recimo ono što je u globalnom nekom smislu se desilo. E sad, ono što je meni lično neko iskustvo bilo, ti Caco vjerojatno znaš, a i Marko, da je prošle godine uvedena, još pretprošle, ali prošle, ove godine zaživela kako treba ona platforma This is Short, koja je obuhvatila u 3 mjeseca 4 velika festivala kratkog filma i još mnogo drugih starijih filmova iz njihovih arhiva koje su povukli. I tu je bio, ne znam, ono, Vienna Shorts, tako, Oberhausen, Go Shorts holandski i Short Waves iz Poljske, tako? Yes. E, i tu je bukvalno bilo 3 mjeseca, ja nisam mogao da pohvatam sve što sam teo da gledam, koliko je toga bilo. Ali je to recimo bilo fenomenalno, gdje se za 30 eura ja sam mogao najzad da vidim filmove u Oberhausenu koji se prikazuju. Zna, ili mislim, ili sam zavirio malo u arhivu Vienna Shortsa da vidim starije filmove svega toga. I to je recimo meni bilo odlično, stvarno. Za mnoge ljude širom sveta mogli su nekako da prisustuju svemu tome. I sem filmova bile su i ove sesije sa autorima, znači snimljene ili uživo prikazivane posle koje mogu je da pogleda ko je hteo da eventualno, tako da je recimo meni to vrlo, vrlo dobro funkcionisalo. I šta sam tu još možda hteo za uvod, samo da kažem, naravno uvek svi potežu ono pitanje čuveno veličine ekrana na kojem gledamo, ali malo se zaboravlja da mi u kućama, čak i iako nismo u onim bogatijim zemljama, imamo sve veće i sve veće televizore ili videoprojektore čak u kućama. Tako da i dobre zvučnike i dobar sistem zvučni. Tako da ta priča malo nije više baš adekvatna. Više je adekvatna ova o tom nekom skupnom događaju gde mi idemo u bioskop, gde smo s drugim ljudima, gde čujemo te uzdahe u sali, ili tako zajednički doživljavamo nešto. E to je ono što u stvari ne može kući. Ali ovo što se tiče kvaliteta slike i toga, to je već malo problematična priča, da je to kao glavna stvar zbog koje mi idemo u bioskop. Dobro, mislim, eto, to možemo možda to za početak, pa onda da vidimo kuda će da nas priča odvede. Super je što ovo je baš cue za Marka. Marko je u toj paradoksalnoj ulozi da uređuješ festival analognog filma u vreme pandemije. U Srbiji koji sopstveno proizvode analogni filmovi, da kažemo da produkcije bukvalno ne postoje. Jer pomenuli smo pitanje festivala, evo sad je u toku festival autorskog filma, koliko sam ja uspela vidim dosta je posećen, publici zaista treba taj društveni, da kažem, ritual zajedničkog, ne samo okupljanja oko iskustva samog filmu, nego i samog festivala koji ima svoj pretekst, kontekst, ljude, poruke i tako dalje. I to je jedna od stvari koja, slažem se apsolutno sa tobom, je u stvari mnogo važniji argument u toj zabrinutosti zbog pandemije, a kako izgleda baviti se analognim filmom 2020. u decembru, kada je opet zbog zabrane skupova bilo nemoguće omogućiti analognom filmu da se projektuje sa projektora i sa publikom koju zahteva, ali se nekako ipak dogodio i šta je moguće čuti od Marka o 2020. i šta preti Kinoskop 2022. za nekoliko dana još. Da. Pa ništa, još jedan da se zahvalim tebi za pozivu, da učestvujem u još jednom novom eksperimentu, kažemo. Kinoskop isto, od prve godine non stop se nekako menja situacija, čini mi se da je svake godine kao da ulazim na neki drugi festival i sa svim izazovima koje to nosi. Htio bih samo da se nadovežem na ovo Draganovo, pošto nekako završio sa tim, pa još je sveže, oko tog društvenog aspekta. Prošle godine kada se ovo krenulo da
se dešava. Prvi taj online festival na kojem sam ja bio je bio festival u e-nadboru i tu sam prvi put video, odnosno mislim, ranije nisam imao iskustva toliko sa tim online festivalima. Oni već postoje neko vreme unazad i jednostavno, kao što je Dragan isto rekao, potpuno je druga situacija kada se radi o manjim festivalima koji su usko specijalizovani. Tu se ti filmmakeri bukvalno grčevito bore da njihovi filmovi budu prikazani na bilo kom festivalu, pa i na online festivalu. Tako da, to iskustvo tog festivala u Ann Arboru je bilo zanimljivo, jer Ann Arbor je u stvari kao, da kažemo, nekakav kan za eksperimentalni film i za kratki film, bukvalno jedan ono suludi i buvljak različitih estetika. I potpuno je ponudio svoj program besplatno. Mislim da je to trajalo 7 dana po ne znam koliko sati, naravno nisam to sve mogao da ispratim, baš pravoverno, ali oni su osmislili prosto kao taj neki chat window gde su ljudi prosto simulirali kao to aplaudiranje sa nekim znacima c, i tu su se dešavale diskusije, postavile pitanje i tako dalje. Tako da to mi je bilo prvo iskustvo, kao da kažemo, da nešto može tako da uspe u tako nekom okruženju digitalnom, a da pritom ranije ne zna. Mislim, potpuno mi je to nekako bilo nestvarno. I dalje sam negde bliže toj konzervativnoj, da kažemo, verziji filmskog festivala, gde ljudi dođu, to druže se, pričaju posle filmova. Neki filmovi prosto zahtevaju platno, zahtevaju veliki prostor, da to audiovizualno nekako sve bude adekvatno, da kažemo, da se to u potpunosti proprati. Kod analognog filma je još dodatna situacija, da na festivalima analognog filma, ne na svim, ali na nekima se prikazuju filmovi sa trake, tako da je to taj, da kažemo, moment koji je poseban za te festivale. Sad, naravno, tu su neki drugi problemi infrastrukturni vezani oko samog iznajmljivanja tih traka distributera, gde se dosta ljudi pribojava mogućnosti kao da se traka ošteti i tako dalje. Znači, to ne funkcioniše kao što je nekada funkcionisalo u vremenima kada su postojali festivali gde se samo prikazivalo sa trake. Sada su se ljudi nekako navikli na to da ne moraju toliko da se muče kod prikazivanja filmova, ovo zahteva baš onako dosta truda. Tako da, u stvari, da se vratim sad nekako na Kinoskop, koji je negde od prve godine se trudio da nekako sve to organizuje, da to bude kustoski festival, odnosno da i dalje negde zadrža tu neku staru strukturu, da postoje nekakve nagrade, da se na neki način podvuče, da kažemo, za neka ostvarenja, da su ambicioznija od drugih, da uloženo dosta truda i tako dalje. Ali je negde bio zamišljen da tu otprilike dođu gostujući kustosi i da svako predstavi svoj program i da prosto ispričaju neku priču sa tim programom. Tako da, prve godine u Kvaki je bilo onako dosta izazovno, pošto isto se nešto održavalo krajem godine u decembru, kada se održavaju svi festivali, i onda je tu uvijek problem ovde, jer se milion festivala održava baš u to vreme i onda se preklapaju. Ali je i pored toga nekako, da kažemo, došlo publika koja je želala da vidi ko to snima danas na filmskoj traci. Negde je bila ideja da se prosto ta neka produkcija na Super 8 i na 16 mm nekako najviše isprati, pošto je ona danas nastavlja da postoji, prosto je održavaju u životu ljudi koji se bave najviše eksperimentalnim filmom, ali prosto kao mi smo kroz taj festival nastavili da pokažemo koje su sve tu estetike i dalje moguće. Dakle, tu ima svega i svačega, od amaterskog, poluprofesionalnog, pa i profesionalnog, pa i neki dugometražni filmovi isto stižu. Tako da, ta prva godina isto bila izazovna, da kažem, jer je tu negde ta neka publika koja se prvi put formira, tu je srećemo. I šta se onda dogodilo? Sledeće godine nastupila pandemija i prosto svi festivali za koje ja znam su se prebacili online. Ja ne znam da li je bilo šta održano prošle godine u fizičkom obliku, možda festival autorskog filma koji se tipa produžio na 2 nedelje. Tako da je zaista bilo svima izazovno kako da se sada prilagode tome, šta da urade i tako dalje. Mi smo negde to odlagali taj neki moment, baš smo dugo pripremali to i razmišljali smo šta bismo mogli da uradimo da to drugo izdanje bude nekako možda čak i uspešnije od prvog, pošto sad kao prosto imamo čitavu neku novu infrastrukturu, neki novi prostor, neke nove ljude, ne znamo koga sve to možemo da privučemo, dok u Beogradu je negde prilično jasna situacija da je to nešto što privlači usku publiku, maltene čak i neki ljudi koje mi lično poznajemo. Toliko je nekako festival, da kažemo, u tom nekom do it yourself duhu, da prosto nekako zavisi od prijateljske podrške, kao i većina stvari na nezavisnoj alternativnoj sceni. Tako da prošle godine se proširio taj film, tim iz prve godine koju činimo ja i Nikola Gocić,
sa ove dve drugarice, Ela Kovačević, koja zapravo ima jako veliko iskustvo sa analognim filmom, s obzirom da ima, čini mi se, 10 godina rada u Hrvatskoj laboratoriji Klub Vizije, koja je zapravo jedina laboratorija koja je imala neki kontinuitet u proizvodnji analognog filma uopšte na prostorima Balkana, i Aleksandra Dalihov, koja ima isto iskustvo sa takvom estetikom, sa gledanjem takvog tipa filma, i zaista je veliki zaljubljenik. Tako da je u stvari išao u stvari taj proces nekako, da smo se nekako više raspodelili, da je bilo više selekcija, da je više ljudi to sve kustosiralo, ali najbitnije jeste da smo uspeli da nekako privučemo čitavu tu zajednicu koja se bavi analognim filmom, odnosno koja je poslala filmove na festival, i dala prosto njima kao neku vrstu platforme, neku vrstu podijuma da pričaju o svojim iskustvima rada uopšte na tim formatima danas. Tako da je sve to u stvari nekako završilo prilično dobro propraćeno, da što smo imali u stvari jednu veliku akumulaciju ljudi. I priča u jednom trenutku i ta tri dana festivala su bila postavljena na Vimeo, tako da apsolutno u svakom trenutku je neko to mogao da gleda. Znači, nije bilo u određenom nekom terminu, nego je bilo dostupno tri dana, i tu se onako poprilično velika publika profilisala iz velikog broja zemalja, što je nešto što ne verujem da... To je prosto bio jedinstveni eksperiment koji sad ne možemo da ponovimo. Ali da, prošle godine se nekako desilo da jedan mali festival koji ima jako malu infrastrukturu, nema nikakav budžet, nije vezan ni za šta, za ministarstvo ili za druge oblike finansiranja, uspe da nekako svim tim ljudima u godini jednog totalnog užasa priredi jedan popriličan doživljaj. Tako da, eto, da, mislim, prosto je kao neverovatno kako se to izdešava u prošle godine, a ove godine bi trebalo da se festival opet desi u fizičkom obliku, i to prvi put u pravoj bioskopskoj sali, i to ne samo bilo kakvoj bioskopskoj sali, već sali u kojoj sam ja negde odrastao, zaljubio se u film i tako dalje, u muzeju Jugoslovenske kinoteke, što je otvorilo prosto nekako i nama apetit da možda probamo da dođemo i do tih filmova, do nekih filmova, da ih prikazujemo sa trake. Tako da ovo je zapravo prvi put da možda da festival tu početnu neku ideju treba da realizuje. E sad, kao pitanje publike, to je onako poprilično otvoreno pitanje, ali ti si sad bila spomenula live soundtrack, događaj za filmsku muziku koju organizujem već nekih 6 godina, koji je prošle godine isto imao potpunosti pauzu. Nismo prosto mogli da ga odradimo online, jer je to nešto što zahteva ipak uživo izvođenje i nemoguće to odraditi online, iako je bilo i online izdanje i zaista pokupilo simpatije, da kažemo, i ljudi koji su te filmove poslali pa su dobili novu muziku preko njih. Ali da, prosto smo, ja sam se bio iznenadio da je toliko ljudi došlo zapravo na ovaj ciklus, ovaj live soundtrack, što upravo govori onome što ste ti, Dragan, rekli, da su se ljudi ipak uželeli, da je prosto nekako prošlo suviše vremena, jedno vreme su svi prosto bili zaključeni, ne znam, nekako nisu ni komunicirali, tako da čini mi se da dolazi do opet nekog optimizma, da će se stvari možda nekako popraviti na bolje, iako to već traje dosta dugo, jel, kao ta naš odloženi optimizam non stop ga nešto kvari. Tako da... ako mogu samo da kažem, ali ova publika na koju računa Marko, a i svi mi, je najotpornija u stvari na sve što se dešava, jer oni će učestvovati šta god da se dešava. Mislim, dobro, ako ne bude moglo uživo, ne bude moglo, ali u principu oni će ostati tu i uvek će se naći neki novi ljudi, jer je to onako mala publika. Se setio sad kad je bio Caco John Sundholm, ali tako, iz Stockholma. On je rekao koliko se skupi tamo kod njega, i kad nije pandemija, pre pandemije naravno je ta bila priča, koliko dođe ljudi na festival. Mi smo još i dobri. Da. Razmazili smo našu publiku, navikli smo. To sad očekivanja su različita, ali mene je ovo podsjetilo na davne godine, 2008. je bio jedan razgovor na festivalu Alternative Film Video, upravo tada u tek slučajnim razmerama digitalizacije, odnosno šta će preostati u kulturi, ne samo u filmu, kao vrednost, i došlo se do zaključaka, mislim da su Vladimir Jerić iz Beograda, i Dmitri Vilenski iz Petrograda, i Neil Cummings
iz Londona, raspravljali o tome o, na koji način će se pojačati važnost, uloga i potreba za institucijama koje će raditi tu vrstu selekcije kustostva, vodstva kroz takav kvantitet informacija koje će zapljusnuti ovaj, sa ovim self-archiving ovaj, fever talasima i uopšte archive fever, kako, kako su govorili, i o mogućnostima, novim alatima za to. Tada nas je, mislim, neko pokušao da zastraši idejom da zapravo količina terabajta koja će biti nosiva na jednom običnom telefonu, tada su telefoni izgledali drugačije, pa je nama bilo teško da zamislimo, 2008. Da će ona prevazilaziti u svom trajanju, trajanje biološko ljudskog života, da ti kroz takvu količinu informacija moraš da se osnoviš na nekakve institucije koje će te voditi po nekakvim principima. I onda pitanje kulturnih institucija zapravo se ponovo, kao što si ti primetio u ovoj krizi, izbija i mora da se misli i sagledava. A druga stvar, tada neko rekao, da, pomeriće se i vrednost događajnosti. Zapravo, ono što je neka vrednost performativna će nositi ove sve druge rezultate kulturne produkcije. Dakle, možda dolazimo do toga zašto live soundtrack neponovljiv osim uživo, šta tu deli publika sa živom muzikom, muzičarima i eksperimentom prema filmu. Mislim da je to jedna dobra, recimo, ilustracija da nas sad može čuti 2008. godina, možda bi bili zadovoljni ovakvim primerom, dok je sve drugo nekako bilo izvodljivo i izvedeno. Pomenuo si This is Short, to jeste jedan dobar primer saradnje festivala. Ja se zaista pitam šta je od ovih kriznih momenata solidarnosti održivo nadalje, se nadam da ovo jeste. Branka Bečić i ja smo bile pozvane da napravimo ispred festivala u Oberhausenu jednu selekciju za This is Short i taj razgovor posle koji je bio dostupan. Meni je žao što nismo uspjeli sve autore da sakupimo te razgovore, ali tu su opet i vremenske zone, to je nešto što tek treba da premostimo. ali bilo je zanimljivo da su zapravo svi o ovome i razgovarali. Ovi krizni moment je, ako ništa drugo, inspirisao stvarno interesantne i teorijske i praktične, kako kažem, diskurse i rešenja i eksperimente u filmu. Možda je malo i protresao jednu prilično frustriranu, mogu da kažemo, imam te neke teorijsko kustosko ne znam, istoričarske ovaj, tog polja. Ta frustracija i neka blokada mišljenja filma van nekakvih okvira koje vučemo jer bar destabilizovano ovakvom krizom i primetila sam ja jedan novi zest, jedan entuzijazam u tom mišljenju filmu. I sad tu dolazimo možda i do pitanja za Dragana. Šta nam ti preporučuješ možda od tih ideja koje su se pojavile od tekstova, knjiga, od te sve produkcije, i šta je neki tvoj zaključak ovaj, što se prakse tiče? Šta misliš da se pomerilo sa svim ovim ogromnim mogućnostima koje su se otvorila? Aha, teško pitanje. Preporuči nešto, eto. Da, ne, ali evo, mislim, sad si me ti ponukala na ovo razmišljenje. Pazi, pošto je sve to, sve stvari imaju neku inerciju veliku. Mi još uvek nije ništa počelo da se porađa, nego još uvek pod inercijom ovoga ja kuku šta ćemo da radimo. Ali mi se čini da ovo što si rekla, da ta zrnca razmišljanja će porasti. Da jednostavno, možda je i pre ovoga što je došlo trebalo već nešto da se menja, jer smo stvarno upali u jednu ustajalu baru, to se pogotovo vidi u narativnom uigranom filmu. Jednostavno, takvo stanje neodrživo je da bioskopi postoje da bi prikazivali samo superherojske filmove na koje se hrli, a oni su postali toliko stupidni da to stvarno više ne može da se gleda. Znači, to je jednostavno prosto je neverovatno. I
možda i bolje da se desi nekad nekakva kriza i nečega, pa da možda i neku industriju kaže, ljudi, evo, mi smo upali u problem i ne možemo više da dajemo toliko stotina miliona dolara za neki film, mi ćemo morati da spustimo malo našu letvicu, pa ćemo morati više da se oslonimo možda na kreativnost, a ne na visoki budžet. I to je možda nešto što će doneti boljitak, jer mi sad imamo prvo i ovaj ogromnu produkciju igranog i serija i svega, imamo čak i u Srbiji, a kamoli u svetu, tako? I stvarno u jednom nekom trenutku mislim da će ti stereotipi koji vladaju i taj neki način pripovedanja koji je već uvrežen, će ipak početi malo da, ajmo kažemo tako, smara ljudi. Ja mislim to pogotovo kod mladih. Ja. I čini mi se da će upravo ova vrsta filma koja je off, koja je alternativna, koja je ostalo, da će ona privući tu neke nove klince za koje mi ni ne znamo šta će oni tu napraviti. Jednostavno doći će i napravit će nešto što nikome nije palo na pamet, mislim, do sada. I pomerat će polako stvari. Ali je zato potrebno da jednostavno, znači, dođe do te svesti u svim ovim. Naravno da zdrava kinematografija ne može da postoji bez svih vrsta filmova, ajde kažemo, tako, zato što ova komercijala i zarada pomaže onda i ovim drugim nekim stvarima da opstaju. Ali nekako neka svežina stvarno mora da dođe, jer recimo, to je Scorsese u jednom tekstu koji je pisao za Harper Bazaar o Felliniju, ne znam da li ste naleteli na to, to je skoro pisao, i on se tu dotakao malo problema tog, kaže, ne možemo se osloniti na ove ljude koji razmišljaju samo o novcu, jer je njima to sve kontent. Znači, oni ne razmišljaju o umetnosti, o filmu, o ovo. Ne, to je kontent. I onda je sve, što kaže Scorsese, sve je isto. Isto je film Davida Lina, isto je video sa mačkama, je li tako? Ili kučićima. Ovo neka reklama za Super Bowl, on to pominje. Znači, sve je to isto, u istoj ravni. On prodaje kontent. Baš njega briga šta od toga vredi više, manje, šta je nešto što je značajno ili nije. E, to razmišljanje u stvari mora da se pokuša, ali mislim da ono neće doći iz tih krugova jako bogatih koji će pokušavati da održe, naravno, sve to, i oni koji zarađuju samo novac, nego upravo iz tih alternativnih struja nekakvih. I ne znam, meni se čini da je to, ono što je još zanimljivo, to sam zaboravio malo prvo da kažem, izvini, možda sad malo fulam, ali ono što je zanimljivo, počelo su se vraćaju vremena u vreme starih studija koji su imali svoje zaposlene. Znaš, Robert Mitchum radi za platu u studiju, ne radi on za honorar, ko Tom Cruise traži za ovaj film, ko će toliko i toliko para i ostalo. Ne, počelo se dešava da sad recimo ove velike streaming kompanije Netflix i ovi će imati, znači uzimati nove talente, dobro ih plaćati i davati im mogućnost da rade. Pogledajte šta se dešava kod nas sada recimo, mlađi reditelji, ajde uslovno više kažemo više i to ko je mlađi, treba da čekaju po 8-10 godina za sledeći film, to je potpuno besmisleno. Mislim, to nema nikakav kontinuitet. I to je nešto što će možda isto nekakvim drugačijim načinom koji zvuči isprva kao bez veze. Netflix me je zaposlio sledećih 5 godina da napravim 5 filmova za njih. To je fenomenalna šansa. Je li tako? Samo što, naravno, ti načini na koje oni pristupaju tom uravnavanju toga šta je njima potrebno, to isto takođe mora da se promeni. Izvini, nešto si htjela kažeš, tato sigurno. Tako mi deluješ. A ne, ja sam uvek jako sumnjičava prema šansama koje daju velike dominantne korporacije koje mere svoje tržište i formiraju ga, ali razumem da i ovaj sistem finansiranja filmova videli smo u poslednjih 10 godina koliko je obesmišljen, gde jedan mladi autor može da počne da čeka za svoj debitanski film sledećih 10 godina. Mladi autor međuvremenu postane gerijatar. Tako je. I naravno i nedavno ponašanje Filmskog centra Srbije prema sopstvenim konkursima ne uliva baš mnogo nade da je to neki održiv sistem. Tu pre svega mislim na ove nedavne vesti o poništavanju sopstvenih odluka i tako dalje. Mislim, ako postoje takav jedan jedini izvor mogućnosti za snimanje dugometražnih filmova, naravno da svaka alternativa mora dobro da se traži i promisli. I mislim da Dragan i ja delimo isti entuzijazam. Kada svi kažu, ja ovi mladi ništa ne rade, nema ničega
i tako dalje. Ja sam onda ubeđena, posebno kad je ovako vreme, jer ja sam iz druge polovine 90-ih, evo tu su moje kolege iz Kosmoplovaca i nekada Lofa i Vida, i sećamo se da smo mi takođe bili totalno nevidljivi. Ove, imali smo svoju neku infrastrukturu i tek kasnije možda su naši rezultati iz tih godina postavljeni. Pre interneta ili se jako zavljeno? Pa ne samo pre interneta, nego čak ja mislim da mi ne delimo isti nivo vidljivosti na internetu, sada sa nekim klincima koje, klincima, izvinjavam se, ali generacijama koje možda ne, prosto sa nama još nemaju ni jednu tačku dodira, ni na internetu. Da. I ja sam ubeđena da sada jako zanimljive stvari dešavaju i da će ova kriza verovatno da izazove neko razmišljanje o nekakvim, domišljanje o sobstvenim autonomijama, alternativama i tim slobodnim idejama, i novo mišljenje filmu je definitivno potrebno. Meni je ovo interesantno, jer opet nekada davno mi smo se pribojavali te automatizacije filma, mi sad stvarno prisustvamo jednoj šabloniziranoj, ono orvelovski, industrijskoj nekoj estetici sličnoga i brojanja tih očiju. Podsjetilo me kad si rekao content, dragi Scorsese, malo zakasnio, u evropskoj kulturnoj politici, u jednoj studiji koju je Evropska komisija 2003. još naručila od jedne ekspertske grupe za formiranje onoga što ćemo te kasnije videti da se zvalo Kreativna Evropa, kao kulturna politika Evropske unije. Dakle, u toj staroj studiji iz 2003-2004. mislim, predlože se sistematizacija u Times sektoru, to na neki način opisuje ovo digitalnu paradigmu kulture, na content providers i cultural operators. I trebalo mi nekoliko godina da shvatim koliko se precizno zapravo sprovodi ta neka podela, i taj content čudesni, to malo, koliko svi zuje oko toga, postaje to samo kada počne da broji oči na YouTube-u ili ostalim internet platformama i obizličavanje, sravnjivanje tog kontenta prema tržištu, jeste u stvari vrlo logična posledica uništavanje ideje, po meni, ovo je sada moja improvizacija, uništavanje ideje kulture kao javnog dobra, jer ako kulturu staviš na tržište, je potpuno legitimni, logički sled doći do takve jedne besmislene zapravo petlje. S druge strane, ova samoorganizacija, alternativa ovde nije nova, mi smo nekako razmnoženi čak u tom smislu, mi smo navikli da verujemo samo alternativama, koje, ako nas interesuje nekakva razvoj nekih ideja i slobode. Dakle, postoji ogroman kontinuitet na koji se naslanja evo i vaša generacija. Da, uslovno govorimo o generacijama, mislim na generacije institucije ili infrastrukture. Od 70-ih, 60-ih, 70-ih jugoslovenskih punktova onoga čega, što je Aldo Milohnić nazvao radikalni amaterizam u Jugoslaviji, što je zapravo stvaranje alternative i akademskom, ali i ovom elitnoj takozvanoj kulturi, pa preko 80-ih i veoma, recimo, specifičnih 90-ih godina, 2000-ih, ja se sećam da i tih bitaka za slobodni internet koje su jedno vreme okupljale ljude u tom mišljenju budućnosti i alternative. Evo, sa nama večeras i moj kolega iz grupe Kosmopolci koja je tu najdalje i otišla i u nekoj vrsti emancipovanja očekivanja od interneta. I jako me zanima da li će evo ovaj moment krize nama ospoljiti ono što ja sam sigurno već traje, to je neko novo mišljenje koje dolazi sa novim izazovima. Pa kakve si ti recimo imao utiske, možda i feedback od te publike koja je tebe to prvi put srela na taj način, eto, u vanrednim okolnostima i jednom digitalnom formatu festivala, i koliko ti misliš da ova sada publika može
kako kažem, da poveže te dve paradigme i napravi neki eksperiment. Da li si primetio? Pa da, evo opet da se vratim na nešto što je ovaj Dragan rekao, kao da je to ovaj malo ali odana publika. Yeah. U suštini, mislim da, ne znam, ja sam negde i dobio neku energiju da krenem da radim taj festival kroz live soundtrack, kroz kontinuitet live soundtracka, jer sam tu video kao da je moguće da se napravi publika. Ovo što mi je ranije nekako delovalo kao za filmski događaj, ja sam odavno imao kao tu neku skepsu prema filmu generalno, a u Srbiji još manje, pogotovo sad mislim ovo priče koju ste spomenuli, kod dugometražnog filma, to je jedan totalni horor i mislim, čini mi se kao da su filmađi ovde mi se jedni od najisfrustriranijih ljudi. I onda mi je nekako bilo mnogo lakše da možda krenem da radim nekako to paralelno sa muzičarima, pošto oni nekako mnogo brže dolaze do rezultata i da nekako pomognemo da taj film živi kroz te njihove nastupe. Tako da se tu zaista dogodio neki preokret, mislim, mogu da kažem u tom nekom smislu, da sam ja zaista pomislio kada je tu moguće da to profunkcioniše kao u smislu publike. Tako da sam negde mislim već od početka kinoskopa imao neku ideju, neku nadu da će se polako kao ta publika formirati kroz prosto gledanje samog tog programa, kroz kontanje šta mi pokušavamo da uradimo kroz taj festival, jer to nije sad samo neki festival koji sad tu fetišizuje filmsku traku pa ćemo da prikažemo šta god stigne na njoj digitalizovano, nego upravo ovo što ste vi rekli da možda probamo i da prikažemo neke filmove koji daju taj neki odmak, neku svežu energiju generalno od filmske industrije. I ovi rađeni su prosto na neki način koji je i nama blizu. U smislu kako mi organizujemo događaje na onom skoro nikakvom budžetu, tako i ti ljudi prave filmove. I pogotovo sada je, mislim, jako zanimljivo istaći da, ja mislim da nekako cijela ova pandemija ne utiče mnogo na celu produkciju analognog filma, jer većina tih filmova, dobro, naravno tu imamo primere kao da se samo radi sa arhivskim filmovima, da se manipuliše sa njima, ali neki filmovi bukvalno u mračnoj komori i sobici, mislim, čak se ni ništa ne snima novo, mogu da nastanu i tu je jako zanimljivo pratiti kakve se ideje mogu da se dogode. Međutim, jako bitan aspekt koji si ti spomenula jeste upravo to kako film može dalje da nastavlja da živi u tom nekom obliku, da zadrži svoje neke stare karakteristike, a da opet nekako ostane vitalan kao ovim pandemijskim vremenima i mislim da smo tu negde baš pričali možda ranije kao o tim proširenim filmskim predstavom i tako dalje, znači u nekom trenutku da se nešto izvodi uživo, odnosno da se sam film možda izvodi. Što je nekako, jel, samo po sebi za film, tu već negde ono računamo da će to biti dugotrajan, mukotrpan proces, da će ljudi možda čak prikazati film samo na festivalu i posle toga nikad više, a ovo je možda negde i način da to nastavi da putuje nekako. Tako da mi se čini da tu je jako zanimljivo se spomenuti u kontekstu te infrastrukture. Što se tiče neke publike koje formira na ovom online izdanju, čini mi se da se sad kao opet kao dolazimo do tog nekog trenutka gde se kao malo resetuju stvari. Prošle godine smo tu imali tu neočekivanu publiku koja je prosto sa svih strana dolazila. Na Vimeo smo gledali pitali su ko su ovi ljudi iz ovih zemalja, ne znamo. Tako da se sad nekako resetuju u smislu kao ajde da probamo opet kao prve godine, samo to kao u filmskoj sali i na traci i tako dalje, pa da vidimo koga to može da privuče i još za vreme pandemije kao dodatni izazov. Tako da mislim, biće sad zanimljivo videti kako se to razvija, ali svakako mislim da budućnost toga, mislim, ja bih nekako hteo da insistiram na tome da to bude nešto što, mislim, se prosto što čini različitost u odnosu na tu monotonost produkcije koju ste spomenuli, na tu neku ustajalost. I mislim, ja zaista ranije nisam imao pristup tim filmovima, tek kad smo mi krenuli da organizujemo konkurs, sam negde počeo da lončiće neke, mislim, to šta se danas zapravo tu dešava i kao gde je to vitalno drugačije, uzbudljivo i tako dalje, šta bi trebalo prikazati. Naravno, nemoguće napraviti festival samo sa tim filmovima, to bi vjerojatno bilo 5-6 takvih filmova, tako da treba malo nekako ipak to nafilovati da ispadnu u tom nekom konvencionalnijem festivalskom obliku. Ali u svakom slučaju, da, budućnost, sve, cele te priče vidim u tim nekim pomacima, u tom smislu da neke emancipacije starog načina prikazivanja i tako dalje, možda kao i sa ovim digitalnim platformima su moguće neke hibridne isto ove kombinacije, tako da, da mislim. Tato, izvini, ostao sam dužan, da, ali mogu da se nadovežem na Marko, na ovo Marko, neko je baš bio, ovo što priča Marko, to se idealno nadovezuje, kao, pa čekaj, možda će film postati kao veliki rock koncerti nekada.
Znači, to je to iskustvo, a onda imamo ploče, imamo CD, da neko sluša kući, kao gleda u na manjem ekranu ovaj, to, ali je naravno ipak jedini pravi događaj ovo, tako, da tići na koncert. Ali dobro, to je sad onako jedna, ili ovi drugi koji kažu da će film ko opera postati, znači to će biti samo za onako jedan mali krug ljudi koji će ići to da gleda negde, a ovo ostalo će biti na mobilnim telefonima, tako, laptopovima i ostalo. Ali dobro, to su sad već neke druge priče. Ali ovo što kaže Marko, ovaj, meni je tu bilo, i ti si me pitala šta mi je bilo zanimljivo, najzanimljivije šta preporučujem. Upravo, mislim, ja i onako volim ovaj found footage kao taj, ajde kažemo, podžanr eksperimentalnog ovaj filma, ali ovo je idealno vreme da budemo i ekološki svesni. Pa zar nema toliko materijala, već smo napravili i snimili toliko materijala, ajde nešto od njega da pravimo. Mislim, ne, a ne stalno nešto novo da se snima. I to se recimo videlo i u Sight and Soundu, ovaj, koliko je sad otvorilo ovo šansi za neke stare tekstove da se obnove, pa da se podsjetimo nekih starijih filmova, autora, znate, da se ponovo kopa, jer nedovoljno je ipak se kopalo po tome. Mi stalno žurimo negde, stalno negde jao, najmo nešto novo, ajmo nešto novo, a nismo ni ovo što je bilo pretresli kako treba. To je recimo ono što mi se svidelo. A ono što mi je bilo upečatljivo, ovaj, je bilo u sferi found footage, ali ne ovo kako smo mi navikli. Recimo, imao jedan dvojac, sjetit ćete se možda, ovaj, ko je u pitanju, Austrijanci, Robin Klenge ili Leonard Milner, napravili su dva filma u engine-u igara. Ima onaj jedan, ovaj, How to Disappear se zove, gde su oni, u stvari, bukvalno unutar te igre Battlefield, jedne od tih igara, oni su, znači, igrači, ali oni ne žele da ratuju, oni žele da dezertiraju. I pokušavaju da dezertiraju na različite načine, pritom imaju preko toga tekst, znate, onako malo, pa ispadne esej potpuno o tome. Ali to je takođe found footage. Oni su sve što su snimili u toj igri. Preuzeli su to. I tu onda dolazi smešno. Ispostavilo se da ne možeš ni da streljaš nekoga ako hoćeš. Znači, svog ne možeš da ubiješ. Da ne možeš da pucaš u zastavu englesku uopšte. Ne možeš da je probušiš. Znači, znate ono, sad unutar nečega što već postoji, oni istražuju šta je tu. Ili imaju onaj drugi film, pre toga Operation Jane Walk se zove, gde su se ubacili u jednu od ovih igara po Tomu Clancy-u. Znate ono, tim specijalaca, neke teroriste treba nešto da, i sad tu je savršeno ovaj, napravljen Manhattan. Znači, bukvalno možete da imate turističke ture po Manhattanu koliko je to napravljeno verno. I on je to uzeo, kao idu specijalci i onda nam objašnjavaju, evo, ova zgrada je nastala tad i tad. Kanalizacija je sprovedena ovako i onda neko pripuca na njih. Pošto naravno ta igra ne dozvoljava da ti sad sediš mirno ovaj, tu, onda oni kao pobegnu, pa onda opet dođu, pa onda opet pričaju. Mislim, jednostavno, subverzija u tom nekom smislu je moguća ovaj, i od kući, i to je nešto što mi je bilo, recimo, u found footage. Ovaj, i jedan jako zanimljiv film, Naja se zove, o onoj Vučici, ako ste gledali, koja je se pojavila posle ne znam se koliko godina ponovo u Nemačkoj ili gde je bila, tako, u Belgiji, valjda. I onda u stvari pokušavaju, nema ni jednog jedinog kadra snimljenog. Sve su kadrovi sa nadzornih kamera, sa surveillance kamera. I pokušavaju da uđu u trak, pošto su joj stavili GPS gde je ona sada, gde se kreće, koja će kamera da je snimi. Znate, dobijete neki mali thriller dokumentarni o nekoj Vučici, znate, ono, potpuno sulud, bez jednog snimljenog kadra. Tako da ima mnoštvo mogućnosti koje i u karantinu mogu da se iskoriste, I mislim da je to isto nešto gde će sve ovo ići. Super si ovaj, nas uveo u temu. Ja sam mislila vam postavim ono uvek nezgodno pitanje koje vam se pandemijski film najviše sviđa. Izbjegao si i svaka čast. Predupredio si. Ovaj, mislim da desktop cinema, found footage je zaista iznenadio i moje očekivanje u protekle dve godine. Ja nisam protiv filmskih eseja i takvih slobodnijih tumačenja filma bez filma, odnosno bez snimljenog kadra. Evo, pozdrav veliki od Mike Tanile koji je čitav program na ovu pozornu tome posvetio. I mislim da apsolutno mogu se složim sa tobom, ja proverit ću ovo što još nisam videla. Međutim, igrice, evo, sinoć smo videli film Rampart Marka Grbe Singa i estetika igrice, koja, eto, ja neću da otkrivam, neću spojilo ništa, me podsjetila isto na neke ranije dobre primere,
ali opet iz specifičnih 90. godina, Shoot to Kill, recimo iz Lofa video pokreta, kojem je ostao kao jedno prevođenje sistema ili strukture ili vizualizacije videoigrice u realnu kuću. Međutim, mi zaboravljamo da, evo, deca koja sada imaju, ne znam, ovo školska, preškolska i školska deca odrastaju sa youtuberima koji su postali popularni tako što oni njima omogućavaju iskustvo video, kompjuterske igrice i to u video formatu na YouTube-u gde ti zapravo gledaš nekoga kako igra nešto. I mislim da tu postoji sada već jedan pretekst, jedna čitava, ne znam, čitava generacija će doći sa nekakvim potpuno specifičnim estetskim iskustvom sa kojim isto može da se radi. To sam samo htela, podsjetio si me, a često mislim o tome. Mislim da je South Park prvi otvorio tu temu u jednoj od epizoda. Dobro, Marko, imaš li ti omiljeni pandemijski film? Jo, da. Da, to je sad baš vrlo škakljiva tema. Da je nezavisno. Pa evo, imali smo baš na festivalu jedan ovaj pandemijski film sa smorenom domaćicom koja sastavlja reči vezane za pandemiju od Flipsa i tako nešto. I na kraju i ponestane hrane i pojede svoju mačku. Dobre, stvarno nisam očekivala. Da, nešto. Da. Pa eto, mislim, bilo bi čudo da se neko istimo da napravi analogni pandemijski film, mada mislim imali smo na drugom konkursu, tačnije sam imao za live soundtrack konkurs, tamo je bilo mnogo filmova o pandemiji, ali sa druge strane ima dosta filmova koji se možda ne neposredno bave pandemijom, ali negde pitanjem da kažemo, mentalnog zdravlja za vreme pandemije i to otvara se da ono potpuno neku široku temu i ove godine smo na Kinoskopu čak posvetili jedan program tome koji se zove testiranje stvarnosti, onako dosta nekako zanimljiv program koji se bavi ne samo pandemijskim pitanjima, ali generalno svim nekim, da kažemo, savremenim temama o kojima možda ne razmišljamo, ne znam, na taj način, ono možda nisu obrađeni tako. Tako da dosta zanimljivo taj program Aleksandra Dalikovi sastavila. To će biti poslednjeg dana u nedelju, možda možete da dođete pa da i vi vidite koji bi bio vaš omiljeni pandemijski film. Evo, poziv je otvoren. Sjetio sam se još jednog filma, idealnog pandemijskog filma, koji je nastao još 2015. A to je Chantal Akerman No Home Movie. O njenoj majci koja je preživjela Auschwitz i koja nije izlazila iz kuće godinama. I to je recimo isto izvanredan film, drživa sve vreme, a isto je u karantinu koji nije bio izazvan virusom nego nečim drugim. Dobro, ja sam sada izazvana da podsjetim da smo ove godine proslavili 10 godina CZKD bioskopa i naša namera bila da sa nama jedan od programa predstavi Katrin Mund sa festivalu Osnabriku. Pre dve godine smo počeli da planiramo taj program i ona je predložila 7 filmova sa temom antitela. Dakle, ovo je bilo pre bilo kakvog znanja o COVID-u i o pandemiji, upravo odnosom tela, o društvenosti, o tim izmenjenim paradigmama same telesnosti. I toliko je programa bilo koji se zove Antitela da smo mi iz nekih obzira prema sebi i publici morali da menjamo taj naziv. Sada se zvao Losing Touch. Ali jedan program koji je upravo se bavio filmovima i dobro nam je došao u ovoj godini, zamišljen 2019. neposredno pred novi kontekst u koji će uletati. Čekaj, ako nastavim, još malo ispraći da smo mi deo velike zavere koja je smišljena godinama unapred. Ne, zavere, ali možda Matrixa, sve više naučnika razmišlja o tome. Pa, ajde da... Ovo nema veze sa aktualnim filmom. Ja vas molim da... Ovo nije product placement. Šala,
u teška vremena. Da. Meni iskreno posle tolike količine ove pogode o COVID-u na tim platformama nije bilo da šala. Sam bio potpuno isceđen. Ovaj. Ali dobro, da, ima festivali, sad to stvarno ovaj, forsiraju. Ovaj, čini mi se da je to sad postalo malo neko neki trend. Ovaj, da mora da ima i neki zasoban program. I tako. Pa dobro, ali opet bilo bi ne... Da, bilo bi ne fair da, da to nekako ne... Autistično, da ne da, želeš ne uključiti da to na neki način, ovaj, apsolutno. Da, realnošću da, koja će svakako uticati i na film i na filmsku svakako, da, produkciju, pričamo, estetiku. I možda treba biti na oprezu i otvoriti vrata kao što to Kinoskop radi. Dragane, hoćeš li ti zaključiti nešto? Pa neću samo ja, svi ćemo nešto valjda kažemo za kraj, to je red. Ajde, ovaj, prvi kraj neka bude tvoj. Pa ne znam, ovaj, čini mi se da u stvari ćemo se vratiti na to osnovno pitanje šta je uopšte film. Ovaj, i to je ono što je dobro, jer da li je stvarno to film ono što mi mislimo da je i da to mora da se gleda baš u velikom, na velikom platnu i ostalo. To je jedno pitanje i drugo ovo pitanje između individualnog iskustva i ovog kolektivnog. Jer jeste i film individualno iskustvo, mislim, ovaj, kad ga gledamo kući, je li tako, na neko drugačiji, na drugačiji način. Jer moram priznati, recimo, ono što je meni smetalo od poslednjih godina, mnogo godina, to je kad odem u neki od bioskopa, vi ne možete normalno da gledate film od kokica, podrigivanja Coca-Cola i ko zna čega što vi sve zateknete u bioskopu, što ne možemo reći da je baš prava atmosfera za gledanje nečega. Tako, naravno, izuzimam festivale gde dolazi drugačija publika i ostalo, ali ovo bioskopsko užitak, ovo iskustvo, naravno, ono je uvek podrazumevalo to malo da vičemo, pazi, el tako i ostalo, uvek je toga bilo, ali ovo, i čini mi se da je stvarno ta neka kultura ovaj, bioskopska, ovaj, gledanja filmu u bioskopu negde potpuno nestala i možda na tome isto poraditi u nekom smislu. Eto, to je neka moja, ono. Marko? Pa da, ja prosto ne znam da li da se zahvalim pandemiji zbog svega što je omogućila Kinoskopu. Da, nema da stvarno tako nekako ispada. Ove, ali da, ove, čini mi se da nekako to kao prosto promenila su se vremena, sve se menja nekako usput i ove, čini mi se da će nekako to nastaviti da bude i trend. Ove, da ono, kao iz godine u godine, ne znam, mislim, možda ćemo sve više imati tih nekih novih pristupa na festival ima tih hibridnih programa i tako dalje. Ove, možda gosti više neće biti potrebni u fizičkom obliku, sve će da ide preko ovako, preko nekog streama i tako dalje. A, i onda ćemo se baš svi super ispričati, jer generalno nismo mogli ranije da priuštimo ove sve te goste na festivalu. O tome uopšte nismo pričali, to je stvari jako važno, da. Jer ovo, pristupačnost koju digitalne yes. platforme omogućavaju festivalima je dovela i do nekih neverovatnih mogućnosti. Mislim, evo sa iskustvom par festivala, recimo Oberhausen, koji je zaista patio zbog pandemije. Oberhausen nije baš festival koji se raduje prelasku na potpuno digitalni format, ali prisustvo ovih autora, njihova mogućnost da o tim filmovima govore, da komuniciraju sa svojim publikom je sasvim sigurno uvećena. O tome nismo govorili, o tom nekom sažimanju prostora koje je za susrete, za mišljenje, yes. diskusije, yes. razgovore ipak znatno poboljšano. Nećemo ići dotle da sad hvalimo Zoom diskusije i programe, jer mislim da su ljudi prezasićeni trenutno, ali da će možda dugoročno to omogućiti neku, ima ogroman potencijal za prevladavanje tih granica, da, koje će biti sve veći problem i distanci. Yes. Mislim, mi o granicama nismo govorili, o carinama, o putnim problemima, pasošima, prelascima, vizama, a eto, recimo, to je jedan aspekt koji smo propustili da diskutujemo. Digitalne platforme su nam makar poštedile ove sve naše sagovornike i goste. Ove, jeste, da. Svih to je problema. Zapravo, da, to sam u stvari htjela da kažem zašto je taj drugi festival bio uspešan, zato što smo
okupili sve te ljude na jedno mesto, pustili ih da pričaju, ne znam, ponekad su čak diskusije trajale duže od programa sa njihovim filmovima, ne znam ko je zaista to pogledao do kraja. To je ove, da, ali mislim da je njima bilo to potpuno kao ono, verovatno kao, ne znam, kao neko novo iskustvo i da se još nađe kao sa ljudima koji su to neko slično. Mislim, nisu možda ni znali jedni za druge i tako da. To je sa neki prosto nekih novih susreta i tako. Mislim, meni je to prosto bilo kao neki ultimativni nivo povezanosti za sve to prošle godine. Ne znam da li će se ikad ponoviti, ali mi je to kao pandemija je prosto to omogućila nekako. Da se prosto prilagodimo tome na neki novi način i stvarno inovativno, da kažem. Nešto se tu desilo. Da. Ako mogu, Čacu, izvini, samo na ovom malo što rekao, on me sad inspirisao. Ovo je ono što je recimo meni sjajno u ovom online gledanju filmova. To je što ja mogu odmah po odgledanom filmu da se vratim i analiziram neku scenu koju sam hteo, što recimo je potpuno druga priča u odnosu na ono, a to je recimo meni bitno. Tako da to su neke stvari koje nam nove tehnologija donosi. Naravno, tamam posla, ne sme da postoji bez onog prvog gledanja, utiska i ostalo, ali je ovo vrlo zgodno. I samo sam teo jednu molbu imam na kraju za Marka za sledeći put, za sledeću godinu, a to je da pokuša i ovo malo festivala koje imamo u alternativnog filma da se ne preklapaju, ništa više. Da. To je sad prosto bilo suđeno krajem godine. Mislim da je problem bio u tome što smo mi nekako to odlagali jer smo hteli da se smanji broj zaraženih, da bismo nekako mogli nekim malo bezbednijim uslovima to organizujemo. Tako da, nažalost, mislim, da, prosto, i to s institucijama i sa datumima, popričaš kakve teme. Ja kao neko ko je pre mnogo godina radio, pokušavali smo koordinaciju festivala, tada sam radila za festival alternative film video, i znam da je zbog finansiranja, tog ciklusa finansiranja, ministarstva od aplikacije preko odobrenja do planiranja festivala, potrošnje sredstava, najsigurnije za svaki festival da bude što kasnije u godini. Nekada se dešava da ta sredstva ne stignu do jeseni. Vidjet ćemo osek u festivalima na proleće, kada se još čekaju ti rezultati. Mnogi festivali zavise od te vrste finansiranja i znam da je to bio problem. U vreme, to pre 15 godina, kada smo pokušavali koordinaciju, ja mislim da se 7 festivala sudaralo u decembru, novembru i decembru, i ja stvarno svima vama želim u budućnosti da uspete ono što mi do tada u mom sećanju nismo uspeli, a koordinacija festivala. Da, svuda se to dešava u okruženju, isto slušam isto priču u Zagrebu, nije nešto mnogo drugačija situacija. Teo sam samo da kažem da jeste, vi smo već čuli smo se, organizatori manjih festivala su se čuli među vremenom i napravili su neku tajnu Facebook grupu gde će da dogovaraju datum za budućnost, tako da eto, to je prosto da se ne rasipaju ti resursi sledećeg godina i publika. Ovo je ekskluzivna vest kojom zatvaramo današnji program. Evo, saznali smo, postoji nada da se postigne ono što do sada nije uspelo. I da postoji tajna grupa koja će nam krojiti u alternativnom filmskom prostoru sada sledećih godinu dana. To smo saznali na kraju. Vidiš, Dragana, ti umeš to da ispričaš filmičnije, cinematičnije, što bi rekao Vlada Petrić. Evo, hvala ti puno. Ovo je samo jedan pokušaj naš da nešto od toga što je postignuto u poslednjih par godina ipak ne prođe nereflektovano. Evo, malo smo i ovaj festival, a i širi kontekst njegov u kome se on može posmatrati, analizirali. Hvala Dragane, hvala Marko. Hvala vama. Ovo je jedan od prvih programa na našoj platformi, tako da mislim da smo morali početi sa filmom. Ipak se radi o ekranskom formatu i vidimo se na platformi na replayu. Dragane, ti možeš analizirati naš kadar po kadar. Da. Hvala, ćao. Pozdrav svima, hvala.